Njoj je bitno mišljenje. On je brani si rukove na nogu, mi njega žao. I meni, pa veruj, nije on loš, dobar momak. Ona je bre, ne treba se plašiti od žena koje su tako, ovo, to fino, da, fino, pa onda na kraju ti šukne da izvineš. I on nije do 100% s tim, razumeš, ti, ako si tako, ti su do 100% tu. Zaboravila sam pojentu skočiti.